mi taman poželeli bolji život u novoj godini, a RTS se potrudio da nam tu želju ispuni. Večeras tačno u 20:15 počinje po 10. jubilarni put legendarna serija. Pa jeste li to znali? Bolji život da se prikazuje? Ne, nisam znao. Dobar dan Gigo, ili da kažem dobar dan Marku Nikoliću, sada znate. Tamo nova prilika da i tuži. Pa tek sam dobio par od prošlog serijala. I to preko suda. Ćeraćemo. Ćeraće se Giga i Tijanić, čujem ja. Da, ajde zdravo. Šta na sve to kaže Emilija Popadić, draga naša Svetlana Bojković? To se već toliko puta repriziralo da ne znam šta da kažem. Ne znam. Eto, Giga pobesni, Emilija začuti, onda ja mislim da u tome uživa niko drugi do njihov cijenjeni zet, doktor Ivo Lukšić. Bacit ću pogled, svako slučaj serija, tako da može se pogleda ko zna koji put. To i ja kažem, Aljoša Vučković, hvala vam puno. Bilo kako bilo, serija i posle toliko prikazivanja ima svoje gledaoce, mlađe, starije generacije i nas, srednje generacije. Uostalom, što bi profesorka latinskog, gospođa Emilija Popadić rekla, repetitio est mater studiorum. Jesam ovo lepo rekla, odnosno ponavljanje je majka svih znanja.